Ne zna šta će sa sobom da radi. Anja Todorović su sinoć pogodile kritike za drugaru u emisiji Pretres nedelje, kada su njeni cimeri istakli da ona manipuliše Cveletom i da ga ucenjuje. Ona je Cveletu rekla da će otići za druge, on joj zameri što ne ume da istrpi kritike. Anja se danas demonstrativno popela na krovu u ekonomskom dvorištu. Ne silazim sa krova dok ne izađem napolje, rekla je ona.